Ćao narode, obećao sam vam danas da ću da vam pričam isto o jednoj jako zanimljivoj temi. A to je tema tačnog vremena vašeg rođenja. Koliko je ono zapravo bitno i šta zapravo to astrologu tačno znači. Ovako, prvo morate da razumete faktor prostora na kojima živimo. Mi nismo u Indiji. U Indiji postoji više hiljada godina astrološke tradicije i oni znaju šta znači znati tačno vreme rođenja, koliko to znači astrologu i koliko on može precizne podatke da izvuče iz toga. Kod nas nije bila situacija takva. Da se ne vraćamo recimo na vreme 19. veka gde su ljudi recimo pamtili datum rođenja po tome da se, ne znam, dete rodilo uoči, ne znam, nekog praznika ili šta ja znam, par nedelja posle nekog praznika, što podaci su krajnje neprecizni, a zamislite još situacije recimo gde su omašivali čitav datum pa i godinu. Da. A tačno vreme rođenja, to je recimo bilo nešto pridveče ili oko podne ili u noć, znači kad, znači ne možete uopšte da donesete bilo kakvu preciznu procenu o tome kad se dete rodilo. A možda i u ovoj epizodi vam ispričam kako to recimo kad nemate tačno vreme rođenja, na koji to način astrolog može, da mapira koje bi to vreme bilo precizno. Koliko toliko, da dobije neko okvirno vreme, ne može dobije precizno vreme ako ne znate vreme rođenja. Sad, recimo situacija 20. vek s početka, pa skoro čitav 20. vek na našim prostorima ima taj problem sa tačnim vremenom rođenja. Zašto? Kako se krećemo ka poznijim godina 20. veka? Recimo sve su manje šanse da se omaši datum ili ne daj Bože godina, kao što to bilo slučaj u 19. veku. Međutim, šta se dešavalo? Dešavalo se recimo u poznijim godinama Tiletove Jugoslavije bila je praksa da lekari nakon porođaja, znači govorimo o deci koja su rođena u bolnici, bilo i oni koji nisu tako rođeni, da lekari obave porođaj, onda dete ide na prepovijanje, na kupanje, pa prepovijanje, pa merenje i onda šta ja znam, onda sednu pa se odmore, malo popiju kafu i tek onda znači upišu vreme rođenja u knjigu rođenja, a to može da bude i par sati nakon što se zapravo rođenje odigralo. Tako da iz te strane pitanje je koliko su ti podaci precizni. Vi u knjizi rođenja možda imate jedan podatak, a da se vaša majka kune u nešto sasvim drugo. Razumete? Znači, tu mogu da budu prilično ozbiljne odskakanja. Sad, u poznijim godinama, znači puno bliže sadašnjem vremenu, sve su manje i manje takve situacije. Znači, poje češće da imate, tačno zapamćeno vreme rođenja, na osnovu koga može se odredi horoskop. Sad, pitanje, koliko zapravo vreme rođenja znači? Šta tačno vreme rođenja znači? Na osnovu vremena rođenja vi možete tačno, kako se zove, po tablicama ili ako znate da računate ručno, da nađete sideralni položaj planeta u tom trenutku. Što je jako bitno. Da bi mogli da odredite horoskop. Sljedeća stvar, ne samo da nađete položaj planeta, nešto je mnogo bitnije da nađete tačan stepen ascendenta. Zašto je ascendent bitan? Zato što ascendent tvori čitavu sliku horoskopa. Ascendent je prvi znak u horoskopu i na osnovu njega se formi čitav horoskop nadalje. Znači, ako imate tačan stepen ascendenta, to je glavna stvar, zato što je onda puno lakše obaviti taj posao, vam ostaje samo tumačenje. Sad, šta znači 5 minuta gore, 5 minuta dole? Pa gledajte ovako, iz vremena generacija rođenih recimo do 1990. To manje više ne znači puno. Zašto ne znači puno? Pa zato što ni oni sami ne mogu da budu sigurni u preciznost dobro datuma, da, ali sata rođenja ne mogu da budu sigurni u preciznost. Može čak da se desi da oni imaju jedno vreme rođenja, a da bude recimo 2 sata razlika, što je jako ozbiljna razlika. Zašto? Zato što je ascendentu potrebno, toj izlaznoj tački potrebno je 2 sata da promeni znak. Razumete? Zato što postoje 12 znakova horoskopa, postoji 24 sata u jednom danu,
To upravo tvori tih 2 sata po jednom znaku. Ukoliko se promeni ascendent, menja se čitava priča horoskopa. Kad budemo radili praktično nečiji horoskop, tad ćemo i malo dublje da zađemo na tu temu. Ali čitava priča biva promenjena. Sad, ako idete recimo kažete da su manje od skakanja, recimo od skakanja pola sata, sat, šta to zapravo znači? Ukoliko je ascendent bio, šta ja znam, pred kraj nekog znaka, ili je bio na početku nekog znaka, tu može da bude problem tih 5 minuta, 10 minuta netačnog vremena. Zašto? Zato što ukoliko se to koriguje, može da ispadne da je ascendent bio bliže, da je bio ascendent u drugom znaku, a ne u ovom o kome smo pričali. Razumete? Što odmah tvori drugu priču. Isto tako može se desi jako ozbiljan problem, recimo i minut može da bude ozbiljan problem ukoliko je ascendent u tom kritičnom stepenu, u tom stepenu preskakanja. Sad, govorili smo o ascendentu, jako bitna tema. Sljedeći faktor koji je ekstremno bitan jeste položaj meseca. Zašto? Zato što je mesec najbrže nebesko telo, znači ono najbrže menja znakove. Mesec se zadržava po danu 13 stepeni i 20 minuta ugaonih. Razumete? Što znači da je njemu potrebno po znaku 2 nakšatre i 1/4 od nakšatre. Nakšatra je sazvežđe koje se nalazi u pozadini znakova. Pričat ćemo posebno o nakšatrama. One su jako bitne za vedsku astrologiju. Što znači da je mesecu potrebno 2 puna dana i 1/4 od dana da pređe jedan znak. Zašto je položaj meseca ekstremno važan? Zato što se na osnovu položaja meseca, to jest pade u kojoj se mesec nalazi, tvori Vimšotri. Vimšotri je tabela ili tabela planetarnih faza, na osnovu kojih astrolog vrši predviđanje. I ukoliko vi imate neprecizno vreme, astrolog ne može jednostavno da mapira predviđanje onako kako treba. Odskakat će mu periodi za koje je on predvideo neki događaj da može se dogodi, da može se odigra, razumete? Znači, ukoliko imate netačan položaj meseca, čitava priča oko planetarnih faza i oko Vimšotri biva poremećena. Onda šta je još bitno reći? Vraćamo se na priču o nakšatrama, malo, znači moramo da dotaknemo ovde, pričat ćemo o nakšatrama posebno. Svaka nakšatra je sačinjena od 4 pade. Znači, rekao sam, jedna nakšatra se rasprostire na 13 stepeni i 20 minuta ugaonih. Podelite to sa 4, dobijate širinu jedne pade. Zašto je to ekstremno bitno? Već sam rekao da mesecu treba 2 pune nakšatre i 1/4 od jedne nakšatre da prođe znak. Što znači da imate ukupno 9 padi po znaku. Zašto je to ekstremno bitno? Bitno je zbog namanča tabele. Namanča ili ti D9 tabela je tabela gde se svaki znak deli na 9 jednakih delova. I u namanča tabeli možete da vidite tačnu, to jest onu skrivenu snagu planete. Njena glavna snaga i njena glavna uloga je u rasi tabeli, onoj glavnoj tabeli vašeg horoskopa. Međutim, namanča tabela je ona u kojoj možete malo preciznije da vidite šta ta planeta radi. Da, namanča tabela je, pričat ćemo i posebno o tim vargama ili tim divizionalnim tabelama. Namanča tabela neki je smatraju tabelom vašeg supružnika. Veoma je diskutabilno koliko je ona to. To je više nešto što pripada recimo D7 tabeli, ne D9 tabeli. D9 tabela baš možete da je posmatrate kao faktor skrivene snage planete ili ti skrivene uloge neke planete. I ona je pored rasi, pored Čandra rasi, 3. najbitnija tabela vašeg horoskopa. I njen ascendent se posebno tvori, pričat ću vam i kako, ali kao što sam i rekao, bez tačnog vremena imat ćete pogrešne podatke iz namanče.
Nećete možda imati pogrešne podatke vezano za svaku planetu ponaosob, ali ćete imati pogrešne podatke vezano za ascendent, to će kompletno da zbrčka čitavu priču. Tako da, verujte mi, tačno vreme vašeg rođenja je astrologu ekstremno važno. Zašto je važno tačno mesto vašeg rođenja? Zato što na osnovu mesta i vremena se tvori čitav horoskop. Možda ćemo jednom prilikom da govorimo malo više o tom astronomskom delu, ali kad kažete mesto rođenja, šta je astrologu ono što je bitno? To da li ste vi rođeni u ovom selu ovde ili u onom gradu onde ili ne znam do 500 km ovamo, to astrologu ne znači ništa. Ono što je astrologu bitno, to je longituda i to je latituda. To jest geografska dužina i geografska širina. Na osnovu ta dva podatka i na osnovu tačnog vremena astrolog može da mapira tačno nebo u trenutku vašeg rođenja. To jest da dobije tačan horoskop. Evo još 11 minuta. Mislim da je ovo koliko toliko objasnilo priču i objasnilo zašto je bitno tačno vreme i tačno mesto vašeg. Sad tačno mesto vašeg rođenja, ukoliko je recimo šta ja znam to 10 km levo, desno, gore, dole, neće to da promeni sliku skoro ni grama. Ali tačno vreme ukoliko nemate, to bi moglo da napravi prilično ozbiljnu priču. Da, zaboravio sam samo da vam ispričam. Šta se događa u slučaju recimo da vi nemate tačno vreme, da vi recimo znate datuma, da ne znate uopšte trenutak vašeg rođenja. U tom slučaju astrolog može da pokuša da mapira direktnim tumačenjem, to jest projekcijom. Gde će da kaže recimo, ok, ajde da vidimo ovako, ajde da vidimo ukoliko ste rođeni recimo u to i to vreme, između tog i tog vremena, ascendent je bio taj. I onda krećemo sa tumačenjem, razumete? I onda sam vaš sagovornik, kome tumačite horoskop, kaže ok, znači to ima smisla ili nema smisla. I onda ukoliko ukapirate da takvo tumačenje tog horoskopa nije smišljeno, vi idete dalje, prebacite ascendent u drugi znak. I onda idete tačno do tačke gde možete na osnovu ascendenta da mapirate da je to otprilike u okviru tih 2 sata. Onda, ukoliko hoćete već da idete dalje, onda na osnovu mi im šotri daše, to jest mapirate neke važne periode iz njegovog života. I onda kažete, postavite pitanje, da li se to desilo tad i tad? Nije. Ok, znači mesec nije bio baš u tom trenutku, tu ajde da vidimo šta se desi ukoliko je preskočio ovu padu i onda postavite ponovo pitanje, da li vam se tako nešto desilo tad i tad? I onda kažete, ok, to malo više ima smisla i onda možete recimo na taj način, astrolog može da približno mapira vreme vašeg rođenja, razumete, ali to je jako diskutabilno, da se razumemo. Najbolje kad biste vi imali pravo vreme vašeg rođenja da vidite pravi vaš horoskop. Sve ostalo, klima posao. Moguće, može da se izvede, koliko je precizno, ne mogu baš da budem siguran. Toliko o tome. Vidimo u sledećoj epizodi. Ćao se!